Dobar dan, dragi gledalci. Evo novi zanimljiv video. Kako prepoznati, kako žene da prepoznaju da ih muškarci varaju. Devojka ili žena, kako da prepozna da je momak ili muž vara. To je skoro isto. Ako momak vara devojku, a muž ženu, kažem skoro isto, ali nije isto. Znači nije identično. Nikako. Ali ima veoma mnogo sličnosti. Zašto? Zato što varanje u braku nosi veću težinu nego u vezi. Veze mogu da budu površne. Danas jeste, sutra niste, znate kako to ide. I braku isto tako, ali ipak brak je, da kažemo, institucija, pogotovo ako imate decu zajedničku. To već nosi neku određenu težinu. I prevara, znači, u tom kontekstu, to je već ozbiljnija stvar. A ovo momak, devojka, ako je to neka površnija veza, nije ni onda u redu, naravno, ali mnogo gore u braku. Da vidimo kako žena može da prepozna koji su to znaci koji će vam nesumnjivo, malte ne 100%, reći da vas muž, vaš voljeni mužić, vara. Ili momak. Pogledajte kako se ponašao do sada, kad je sve bilo u redu. Dok vas je osvajao. On je stalno vas zvao. On je insistirao u početku dok vas je muvao, da kažemo narodskim rečnikom, dok vam se udvarao. On je insistirao da se vidite, on vas je zvao, možda vam je donosio i cveće, dobro sad, to je malo staromodno donosi cveće, ali pravi kavaliri to još uvek rade, kavaljeri. Zatim, nije mu bilo teško da upali auto, da vas vodi gde god hoćete, uopšte u pola noći. Kad ste bili momak i devojka, dok vas još nije osvojio, nikakav problem nije bilo. I večera, i izlazak, i noćni klub, i u drugi grad da se izađe. To je pogotovo popularno. Ili ljudi ako su iz nekih sela. Pa nije zanimljivo u selu, ajde idemo do obližnje varoši ili do drugog sela, tamo možda zanimljivije. Sve je on radio da bi vas impresionirao. I setite se tog perioda, kako je bilo. Pretpostavimo da sad vaš muž ima švalerku, ljubavnicu. Kako će se on sad ponašati? Nema više te pažnje kao onda. Vi ćete osetiti tu neku udaljenost. Jednostavno ćete osetiti emocionalnu udaljenost. Niste više bliski. Jednostavno i fizički, on će i fizički biti udaljeniji od vas. Izbegavat će da vam se suviše približi. Zašto? Da vam to objasnim. Neću samo da vam nabacam činjenice, nego da vam objasnim zašto je to psihološki, dubinski psihološki, da vam objasnim. Zato što muškarac osjeća grižu savesti. I još nešto da vam kažem, nije isto kad žena prevari muža i kad muž prevari ženu. U nekom smislu. Naravno, sve to ima istu težinu, ali žena kad prevari muža, njoj se muž već ogadio. Znači, ona više njega ne može da podnese. Žena kad reši da prevari, ona je malte ne završila sa mužem. Ona je to rešila u svojoj glavi i on je kod nje završio. Dok muškarac kad vara, on vara fizički, više vara fizički nego emotivno, nego mentalno. On verovatno nije zaljubljen u tu švalerku. I možda ima i više švalerki, ljubavnica, nekih prolaznih avantura, koje mu ništa ne znače u emotivnom smislu. Baš ništa.
samo znači fizičko zadovoljstvo. Muškarci traže fizičko zadovoljstvo. Naravno traže i žene, ali kod žena je malo to drugačije. One fizičko zadovoljstvo, većina žena, većina normalnih žena, fizičko zadovoljstvo je skopčano i sa emocijama. Kod muškaraca to ne mora da bude uopšte. Znači, muškarac može da seksualno opšti sa mnogo žena i da ne osjeća prema njima apsolutno ništa, osim fizičkog zadovoljstva. A ženu ili devojku on iskreno i dalje voli. I dalje je voli. Mislim, začuđujuće, za neverovat, ali tako. I on nju sasvim drugačije posmatra nego ove avanture. Zbog toga on osjeća grižu savesti. Jer on smatra, moja žena je dobra, ona sedi kući, ne znam, brine se o deci, o domaćinstvu, ovo ono, a on je otišao u avanturu da traži jeftino fizičko zadovoljstvo, a ona tu se brine oko svega, čak i oko njega. I sad on kad dođe, to je sukob interesa u njemu samom. Jedan deo njega kaže, pa ja bih da uživam u životu, još sam mlad, kad ću ako neću sad, a drugi deo njega kaže, to što radiš nije dobro, to je pogrešno, povredit ćeš nekog ko ti je blizak, nije to u redu, nemoj to da radiš. I onda, šta on uradi? Znači, on radi onda to kriovice, da se ne sazna. I onda tako nekako pokušava da tu situaciju izniveliše. Ali vama ne ide u prilog. Sad, to je diskutabilno. Da li je bolje da žena nikad ne sazna za tu prevaru i svakako bi ta avantura izbledela i muž bi svakako se vrati svojoj ženi. I žena ako ne sazna za to, u nekim slučajevima možda čak i bolje. Da se ne nervira. Svakako će to da prođe, on će da se vrati vama, to je svojoj ženi i u redu. Međutim, nekad možda i nije dobro. Jednostavno, nekako ne djeluje pošteno. Sad, da bi vi to predupredili, kako da prepoznate da on ima ljubavnicu? Kao prvo, počinje drugačije da se ponaša. Pre se nije doterivao, nešto bio onako opušten. Pošto je sad, ne mora vama da se udvara, već je na vas navikao, vi ste na njega navikli. Zašto se ljudi uopšte doteruju? Zato što hoće da se dopadnu drugim ljudima. Kad vam neko kaže da se doteruje samo zbog sebe, znači to je notorna laž. To je nonsens. Niko se ne doteruje sam zbog sebe. Ako ste na pustom ostrvu, da li bi se vi doterivali, da li bi pravili frizuru, da li bi uzeli u delu košulju i šta znam, ne. Išli bi onako, ne bi se kupali nedelju dana. Mislim, da ste sami na pustom ostrvu. Zašto? Pa zato što je to trošenje energije. Biti u trendu, biti utegnut, biti poželjan za suprotni pol, to zahteva mnogo energije. Morate da radite na sebi, morate da vežbate, da ste fit, da održavate izgled, kosu, žene da održavaju nokte, pedikir, manikir, to i košta, i garderoba, i šminka, pa muškarci treba da imaju dobar auto, je to kao neki produžetak njih, čini ih moćnijim, predstavljaju se u boljem svetlu, a žene opet lepu garderobu, to sve košta. A sve to što košta uzima mnogo energije. Zato kad se ljudi nađu u braku, onda se oni opuste. Ne mora više da se dokazuje jednim drugima. Tu je caka. Znači, ako vaš muž koji je posle perioda opuštanja počeo ponovo da se doteruje, pa recimo kupio neka dobra besna kola, koja i nije morao da kupi kao porodičan čovjek, pa počeo da ide u teretanu, da vežba, da malo stomačić skine, pa izmislio neke nove obaveze, navodno ide malo s društvom da gleda fudbal, da popiju koje pivo, a recimo nikad fudbal nije gledao, nije ga to zanimalo pre. To su vam sve znaci da tu nešto nije u redu.
On s društvom, ako ide s drugovima da se nađe, nema on šta da se doteruje, da se miriši, da se brije i ne znam nija šta. Da ode u neki kafić da gledaju utakmicu. Ne, on ide u švaleraciju. Zatim, izbegava s vama intimisanje. Znači, nije to više učestalo ko pre. Nekad on i namerno možda potegne to pitanje, čisto da vi ne bi posumnjali. Ajde da kažemo, čisto da ispuni neku tu svoju bračnu dužnost. To je bukvalno onda bračna dužnost, da se vi ne bi žalili. Ali ima tu još jedna caka. Pazite, to su vam sve finese vrlo, vrlo perfidne. Vrlo perfidne finese. A naravno da on iscrpljen, ako ima jednu švalerku ili možda više i s njima, da ne kažem, orgija, on se tamo iscrpi, psihofizički. A njemu ne odgovara, vi ga jednostavno seksualno ne uzbuđujete. Navikuje na vas, ima vas već dugo, ne mora da vas osvaja njega, muškarca zanimaju neosvojene teritorije, neosvojene tvrđave. To ga inspiriše. I njih će da se zasiti posle izvesnog vremena. I šta on onda radi? Da ne bi morao da ispunjava te bračne dužnosti u krevetu s vama, onda on namerno, kad vidi da ste vi usred nekog posla, pazite sad, ovo je vrlo zanimljivo, kad vidi da ste vi usred nekog posla i da sigurno nećete pristati na seks s njim, zato što vam je ovo trenutno mnogo bitnije, i on baš u tom trenutku da neki signal ili krene da hoće seks sa vama, znajući da ćete ga odbiti. I to mu onda služi kao alibi, kao opravdanje za neispunjenje njegovih bračnih dužnosti. On će da kaže, ako vi nekad prigovorite, pa eto koliko dugo nismo jeli, on će reći, ja neki dan nisam hteo, pa si me odbila. Jeste, on je hteo, ali je znao tačno, vrlo, onaj najnezgodniji trenutak je potrefio, namerno, zato što znao je da ćete ga vi odbiti. Zato što niste imali izbor, ali vam je, ne znam, posao bio u pitanju ili tako nešto. Ili bilo nezgodna situacija. I on je to perfidno namerno radio da bi vam mogao odgovoriti da on je to hteo, pa ste vi njega odbili. Pa čak onda to ide dotle da on ima opravdanje, ako ga vi uhvatite eventualno sa tom švalerkom, da kaže, znaš šta, jer sam ja hteo da budem intiman s tobom više puta. Koliko si me puta odbila? Ja ne mogu tako da živim, nisi uslišala moje prohteve, ja imam prohteve, nisi uslišala moje zahteve, ja sam morao da se snađem sa strane. Tako bi on rekao. To bi njemu bio alibi, zato što ste ga vi navodno odbili. Ali on zgađao situaciju kad ćete ga vi sigurno odbiti, jer nije bilo zgodno. Može čak, recimo, da čeka situaciju da vas nešto stvarno boli glava. I baš onda da hoće. Znajući da će sigurno biti odbijeni ili vas stvarno boli glava. Znači, to su sve vrlo perfidni fazoni koji mogu da se koriste u tim igrarijama. Naravno, standardni znaci da ima šifru na telefonu, da uvek nosi telefon čak i kad ide u WC, u kupatilo, stalno nešto čačka preko telefona, dopisuje se s nekim verovatno. Prema vama je onako, pazite, nije isto kod muškaraca i žena. Žena kad vara, ona jednostavno napravi tu neku distancu emotivnu. Kod muškarca ne mora da znači, on će čak možda da se umiljava iz griže savesti, imaće grižu savesti, pa ste i jedni drugi imaju grižu savesti, ali žena kad vara, ona znači to preseče i možda se slikate posle. A muškarac će imati, muškarci su više ko deca. Oni su više ko deca, oni se više ponašaju. Muškarci su skloni ipak da, pošto im je nekako vide
u supruzi, u majci svoje dece, oni vide nekako svoju majku na neki način i vide to nekako kao da mogu da nađu neko utočište ponekad. Da su kao neki mali dečaci koji bi da se ušuškaju negde i da ih neko tetoši, tako nešto u tom smislu. Znači, muškarci su veća deca nego žene. I zbog toga oni neće da izgube supruge za koje smatraju da su im dobre, ali hoće malo da se zabave sa strane. Tako da nije kompletno ista muška i ženska prevara. Znam da se mnogi neće složiti, ali kad malo razmislite, trebalo bi da je tako. Tako da muškarac neće napraviti neku veliku emotivnu blokadu. I insistirat će ponekad zbog griže savesti, ničim izazvan, da vas izvede na večeru, pa će on nekad kupiti cveće iz čistog mira. Zašto? Pa zato što je švalerki kupio možda nešto 10 puta skuplje. Kupio je možda prstenje ili lančić ili šta ja znam, a vama će doneti neko cveće. Čisto da tu grižu savesti malo smiri. Eto, mislim da sam nabrojao dovoljno znakova koji vam mogu govoriti da nešto nije u redu u braku sa vašim mužem. To isto možda se primeni i za momka. Mada to nije isto. Zašto? Pa zato što momak i devojka uglavnom ne žive zajedno. Kad počnu da žive zajedno, to se onda već računa kao brak. Bilo venčano ili nevenčano. To vam je življenje zajedno. Ajde, to možemo kažemo supružnici. Ali momak i devojka klasični, oni žive svako kod svoje kuće. I sad to već nije isto. Momak može da vara devojku i obrnuto, oni provode, možda, paste, ne svaki dan, ne viđaju se ni svaki dan, možda se viđaju vikendom, 2-3 puta nedeljno, provode po 2-3-4 sata kad izađe i to je to. I imaju svo ovo ostalo vreme slobodno da mogu da rade šta hoće. Tako da, devojka će teže da uhvati momka da je vara, zato što nije pred očima. Ona nije stalno s njim pa da vidi da on se s nekim dopisuje ili ne znam šta. On kad je s njom, on se vrlo korektno ponaša. 2-3 sata provede s njom, izađu, zabavljaju se, otprati kući, sve je u redu, posle on može da radi šta hoće, kao i ona naravno. I tu ne može tako lako da se uhvati u preljubi, kao u braku. Jer u braku živite non stop zajedno i to vam je to. Eto, drage moje dame, nadam se da vam je ovaj video bio od koristi i znam ja da vi to sve znate otprilike, ali nije loše to da se podcrta, da se naglasi. Nadam se da vam je ovaj video bio od koristi i da ćete možda moći da... Pazite, možda vam i neće biti od koristi. Ili ćete možda uhvatiti svog muža u tim, vidjet ćete te znake i uhvatit ćete ga u prevari i onda ćete se osjećati veoma loše i možda ćete pomisliti, hej, bolje da to nisam ni saznala. To je već na vama. To je već na vama, ja u to ne mogu da ulazim. Vi procenite da li vam je bolje da znate ili da ne znate. To je uvek bila dilema. Elem, ako vam je ovaj video bio od koristi i ako vam je bio zanimljiv, makar da ga slušate, ostavite svoj komentar, lajkujte, delite video i prijavite se na moj kanal ako to već niste učinili i vidimo se nekom sledećom prilikom. Prijatno!